Ne, idemo. Znači, Lenja pita sa jabukama. Jeste. Ovaj, reci mi, a ja ću da te pitam, a ti, ti odgovore. Ok. Znači, prvo mi reci ona tepsija, koliko je to tepsija, jest? Pa to je džuvečara koja je ima otprilike, to tu je. Koliko ima otprilike ona zapremine? Pa ne znam, eto što otvorim tu mašinu, pa dole je pa vidim. Ima veličinu 34. Pa ima jedno 3 litre, ima. Pa ima. Možda i više. Treba da... 3,5 litre ima. Ajde, da se ne zadržava mnogo oko toga. Jel ima još neki naziv ta posuda? Molim? Tepsija, đuvečara, ima još neki naziv? Ta posuda, za piću. Pleh, pa pleh je nekako najstandardniji. Dobro, i šta onda radiš? Onda uzmem jedan margarin. Margarin od 250 grama? Jeste, ceo. I na nje, To mi sad govoriš po redu kako radiš. I postupak i koji... Ajde, ja ću da te ispravim. Margarin od 250, hoćeš prvo da... To je onaj dijamantov margarin, onaj... Dobro. Onaj, u sve mi se meša, tako. Onaj za kolače, dobro. Jeli, hoćeš da... To je standardni margarin, jel tako, jeste? Da, hoćeš da ti poređam namirnice pa... Ajde, poređaj namirnice. Margarin 250 grama, 18 kašika šećera. 18 velikih kašika šećera. Da. Koliko je to otprilike u masi? Ma, ja to ne... Ali otprilike reci, koliko bi... Hvala ta kutija za šećer. Pa bude 300 grama. Pa možda, ne, možda manje. Dobro, znači 18 kašika šećera velikih. Jel su to ravne kašike ili... Pa nije toliko bitno, hoćeš slađe, hoćeš ja to... Tu već ne možeš toliko da u gram vodiš računa, da li je veća, da li je manja kašika. Jer to utiče više na ukus, da će ti biti slađe ono testo ili manje slađe. Dobro, nije to dobro, ali nema veze, idemo dalje. Bolje recimo da kažeš 300 grama šećera, tako je standardnije, ali nema veze. Ja imam takvu meru, ti radi. Ti uzmi... Dobro, dobra ti je pita, ne mogu ga kažem. Dalje, šta radiš? Dva jaja. Dva jajeta, dobro. Jeste. Onda ide 16 kašika mleka, istih tih. 16 kašika mleka. Jeste. Dobro. Jedan prašak za pecivo. Dobro. Jedna kesica vanilin šećera. Kesica vanilin šećera, u redu. Dve šoljice, one manje za kafu ulja. To je deci ulja. Malo manje od deci ulja. Ali dve. Dva deci od tri. A ti misliš da jedna šoljica ta je da je deci? Jeste, evo, i uzmi pa izmi. Znači dva deci ulja skoro. Pa da, deci. Malo manje od dva deci ulja, ajde. Pa dobro, ne moraš da prekoriš. Dobro. I pola kile brašna, to ti je za pet. Pola kile, kog brašna? 500. Neka, može 500. A može i 400, a? A može i 400. Ali ti koristiš 500. Ja koristim. Dobro, onda ćemo 500. Eto, što se tiče toga, tako, kilo jabuka, onako, kako se kaže to, očišćenih? Ovako, jedno šest. Bez kore su, jel tako? Očisti se kora. Pa očistim, da, ali hoću da ti kažem, i to ne možeš toliko, možeš veću količinu ako voliš da ti više bude jabuka. Drugo. Veća količina, aha, znači može i kilo i 300 recimo. Može, brate, naravno da. Pa ti bude veća količina. A reci mi, koje jabuke koristiš? Pa, kisele, nakisele. Nakisele, ja. Kako se, je li ima neko ime to? Pa ajda, redi, pre su bile, ja na tam sad ih ne vidim. Onda one zelene, greni. I njih koristiš, a? A ja mislim da koristiš malo ove crveno-zelene kisele, ove šumadinske. Ima sad neki. Ili iz grotke su to neke jabuke. Grotke nije bitno, nakisele jabuke, bilo koje vrste. Ok. Koje su jeftinije, to. E sad... Pa sve smo nabrojali. Kad se pravi fil, stavi se cimet preko jabuka i stavi se... Griz, ja ne cedim jabuke, da ne,
a da ne bi bilo testo gnjecavo, kad stavim prvi sloj onog testa, dobro, onda malo poprskam brizom, pa preko toga rendane jabuke, pa opet šećera i griza i cimet. Ok, znači sad smo očistili smo jabuke i izrendali. Jel rendaš, jel tako? Rendam. Na veliko rende ona. Na krupno, da. Yes. E, do. Sad se vrati na postupak oko margarina i onoga svega. Ajde. Margarin i šećer se dobro izmute. Da se dobije... I istope se, jel tako, u posudi? Ne, topi se. Samo se gnječi... Aha, šećer i margarin, dobro, dalje. Pa se onda doda jaje, pa se opet dobro to, da se dobije jednolična masa, da se te... Pa čekaj, zar to ne radiš u mašini, ne? Ne radim. U mikseru neko? Ne radim. Ručno radiš, dobro, kako ne hoćeš, ajde. Ali generalno, normalno je raditi u mikseru. U blenderu neko. Ta tri sastojke, šećer, margarin i jaje, treba da se onaj margarin što bolje razbije... Dobar. Da se dobije jednolična masa. Onda dodaješ mlijeko, dodaješ... Koliko si rekla, 16, jel tako? 16. Pa dodaješ ulje, pa dodaješ brašno. I prašak za pecivo i vanilinu šećer. I sad to sve dobro smješaš da se opet dobiješ to jednoličnije. Ne smiješ. Jasno mi je. I koliko ti to traje, to mešanje? Do 15-20 minuta, pa, bogam. Dobro, treba da se zapne. Pa malo, napraviš pauzu, pa ponovo, a? Pa ne pravim. To sve viljuškom odradiš? Pa viljuškom sve. U nekoj dubokoj posudi? Pa imam tu činiju specijalno. Nikad nisam mogla da nađem... Ovdje... Ali mi nije jasno zašto to radiš ručno, ali nema veze, ajde. Iracionalno je u svakom slučaju. Što mi ovaj... Prijati da... Prijati, ono, mazohistički se odnosiš prema spremanju tog jela. To mi je gimnastika, jesu. Kad se to dobro dobije, ta jednolična masa, nije ni pregusto, nije ni preletko, podeli se na pola od okuka. Jasno. Jel stavljaš ulje dole? Da, podmažem ulje i pospem brašno. Aha, i onda ide prvi sloj, pola. Prvi sloj pa ide griz preko toga. E, griz ide samo po površini, jel tako? Da, samo po površini, da ono, aj sad... Kao ono brašno što ide preko ulja na dnu, tako ide i griz preko... Da, tako poprska se da bi onaj sad od jabuka upio. Dobro, to je već trik, trikčić. Da ne bi bilo gnjecavo teško. Da. Da se stave jabuke ravnomerno po celoj toj... Dobro. Pa se poprska cimetom. Pa se stavi ako ćeš slati. Koliko cimeta stavljaš? Pa Boga po ukusu biš. Ode kes. Opet stavi si. Skup je cimet, pa kako ćeš, možeš i da preskačeš. Pa dobro, nećemo, preskačemo ako... Pa poprskaš i to šećerom, ako ćeš slađi fil da ti bude. I gore griz poprskaš. I gore griz se poprskaš. I onda staviš drugi sloj. I u rernu. Jel, prethodno greješ rernu, ili tako? Ne mora, može odmah sve. E, ja to, znaš šta radim ja? Pripremim ovo testo, pa onda ljuštim jabuke i rendam. Da bi to testo malo onako odstajalo, da bi malo ima... Jasno. Taj proces... Pa stavljala si prašak za pecivo. Pa jeste, pa malo bolje da ustoji, onda lepše, dođe vas duša. Pa pustiš malo da ustoji. I... Ustoji dok ja čistim jabuku. Dobro. Ok, to je logično. Ovaj, a reci mi, ulje mažeš po svim zidovima, ali tako? Pa evo, po dnu i po zidovima. Da. I onda i po svuda stavljaš i to brašno, yes, da se ne lepi. Stavim pa onda onako. I znači, griz je bio, kako si rekla, bože... Cimet, griz, drugi sloj i to je to. Koliko greješ pre stavljanja u rernu? No, ne moram. I da stavljaš ono, ne greješ na 200 stepeni? Na 200 držim, da, na 200 držim. A i moraš da znaš čut sporta, ne znam, svaki ima svoj. Dobro, to je jasno. Ja na 200,
ali primetila sam da... Ali treba da bude zagrejano pre nego što ubaciš, al tako? Malo, može, ne mora. Da i opet malo postepeno. A opet postepeno da ti to prašak za pecivo proradi malo. Da ga ne stavljaš naglo. Da, da ne bi zapeklo naglo, eto. I to je sve, Jelena, a? To je sve. I to, pečenje traje? Pa, kod tebe. Poduše, to paziš, treba... Do pola sata, jel za pola sata gotovo? Ma, više, Boga mi, najmanje 40 minuta. Najmanje 40 minuta. I staviš, ovaj šporet ima ono, gde imaš označeno i gornja i donja plotna. Ja to uključim. I gornja i donja idu. Gornju i donju. E, nek, ako vidim da mi donja slabo, onda može malo da se... samo donja, a onda kad dobro naraste i počne onako malo da žuti po strani, a dobro naraste, onda ga stavi na gornju kožu, na gornju ovu rešetku i onda dopečem, ali uglavnom... Ali čekaj, sve vreme su ti uključene i donje i gornje. Donje i gornji greč. Jes. To je to, znači 40 minuta. 40. I ne stavljaš nikakav prah šećer posle i sve to. Ne treba. Ne treba. Pa vidio si da može, ali ne treba. Dobro. Okej, okay, zadovoljan sam. To, izašlo je stvarno, pa kad uzmeš koja masa... Samo pola, ali sam ti rekao pola kile brašna. Pa jesi, to smo pričali. To jedino, sve smo ovaj ubacili. Jedino to merim na vagu, ovo sve drugo može malo da, ono, ne moraš toliko da budeš, ono, u milimetar, u miligram. Dobro, zadovoljan sam.